Jedan mali, 1,65 m, a ne 1,70 m nije imao. Crna dolje polijester, neka trenerka, ona je njihova šahovnica, dres reprezentacije i neka crna kožna jakna. I psuje, i psuje. I na kraju kad je počeo da viče u bico, ja sam okrenuo. Ti si govno! Jebem te, usta te jebem. U ta škrbava usta, pičko jeme. Dođi ovamo, pičko jeme. To što sam kazao i nisam sigurno ponosan na to. Popuši ga malo, Purgeru. Dođi, Purgeru. Tome što sam rekao. Jebem te usta, škrbava. I okrene se i kaže, nadam se da će utakmica. Šta ti kažem? I kad sam to završio, mu kaže, slušaj, reko, hoćeš da isječeš? Kaže, naravno, kaže, nema problema. I sad ja se vratim u Beču i on me zove, kaže, Deo, kaže, kasetu, ja mu pošaljem adresu i on mi pošalje kasetu i zove me, kaže, jesi gledao? Reko, nisam. Zove me za nedelju dana, reko, hoću jedan popodne da odgledam, kad imam vremena, na miru. Ja gledam, kad nisam pao u nesvijest. I sad, on me poslije 7 dana zove, možete zamisliti šta sam njemu sve rekao.